Gaz bre! Znači 4x4 pogon, 500 konja, Golf Kec. Jebote, ovo auto izgleda dobro i s otvorenom haubu. Kako izgleda dobro, znači. Maksimalna brzina. Ja koliko sam probao za sad 326, ali na stage 1. Ćao, dobrošli Petro Kec, ja sam Aca, a mi danas krećemo na još jedan street race. Danas idemo u Živice kod Redže na street race da probamo. Ja probam moju M2 sa novom snagom, a Radovan da proba svoj već oproban auto koji uzima pekare, tako da, ajmo. Do Živice imamo nešto manje od 3 sata, 190 km i nek nam je sa srećom iza Radovan. Evo me na granici, evo vam biznis ideja. Dakle, imate ovdje roštilj, izdaje se lokal. Ja mislim da je ovo idealno mjesto za roštilj, jer dok čekate lepo na granici da pređete, možete pojesti neki ćevape, pljeskavice, šta god. I evo nas, stigli smo. Mislim da nikada nisam stigao ranije, a da je već ekipa se skuplja, da se već skupila ekipa. Znači gužva i red je u petak u pola 1, 22. Top. Treninzi počinju od 3, sad je, sat mi nije tačno, sad sam proleo, sad je 1 sat, tako da imamo 2 sata vremena da odemo do smještaja, da se opasulimo i se vratimo. Evo, tek ljudi otvaraju suncobrane, mi poradili. Iskreno, već je šta će biti glavni utisak ovog trkačkog vikenda, a to su BMW. Znači, M iza, znači, M-ovi na sve strane. Da, je li ovo M? Jeste, eto ga i tu M. Izgleda da BMW preuzimaju primat, odnosno na Audije. Barem na trkama, poslije vreme. Nisam zapravo rekao da je ovo bio zapravo prvi trening. Danas je petak i prvi trening prošao je krajnje loše, jer mi je auto prevrteo lanč. Nove novcijate gume. Mislim, na stazi uvijek bude klizavije, na svakoj stazi, ali nisam očekivao će ovoliko da prevrti. Ajmo boost. Pazi, imam isto vreme kao malo pre. O, mamu. Većina ovih automobila na trkama su provereni automobili, jer retko ko dođe na stazu da vozi pun gas auto koji nije proverio i pregledao pre toga. Međutim, za vas koji možda ne vozite trke i koji želite da me podržite, uz kod PH ostvarit će 30% popusta prilikom provere istorije vašeg polovnjaka ili polovnjaka koji želite kupiti. Konkretno ovdje, na primjer, imamo Bugatti Chiron, Bugatti Chiron, koji je goreo. Nije mi jasno šta se ovdje desilo na vozačevom sedištu, znači na mjestu gdje se nalazi leva noga, ali ono što vidim je zapravo da je leva prednja strana auta izgorela. Sad ne znam šta ima tu da izgore, obzirom da je motor pozadi, ali verujem da je u pitanju neka instalacija. Mada opet mi dalje me budni ovaj ovdje moment. Tako da, eto, ako imate Bugatti Chiron ili hoćete da provjerite bilo koji drugi polovnjak, što je lepa auto, brate. Uglavnom, ako želite provjeriti Bugatti Chiron ili neki drugi polovnjak koji želite kupiti, iskoristite kod PH i ostvarit ćete 30% popusta prilikom provere njegove istorije. Ketchup, sem. Još ketchupa. I ovdje karavani. Ja sam umorio dosta od mene za danas. Izvozio sam 4 treninga. 4. nije bio uspešan uopšte jer je auto probio lanč, zapalio sam gume. 3 su bila neuspešna, ali 4. je bio još neuspešniji. Šalom stranu, ne mogu da krenem. Ne znam kako to da rešim. To bi trebao neko jako dobro da upegla mapo menjača, a moj sadašnji tuner to nije još uvijek stigao da uradi. Da, za sad nisam zadovoljan. Ovo je Burazeru požrtvovao nas. Vidi. Romantični zalazak sunca. Prijatno. Hvala također. Uglavnom vozio sam 12, vreme auta pričam samo. 12, 1, 2, 3, 4. Dobro je što je vreme auta, ne daj Bože da je uključena akcija koja je jednom bila 1 sekundu. A to mislim da je bug. Ali uglavnom bilo bi baš loše. Uglavnom šta razmišljam? Razmišljam da li ovaj trkački vikend da iskoristim, da zapravo ne trkam se, nego da tuniram kola. Zašto to kažem? Zato što, realno, mi svi u Beogradu, ili ko gde već živi, tuniraju kola, i onda dođem na stazu i auto mi ne ide uopšte ni slično ako ide tamo. Ja to sad zaboravim trke i samo vozim i pokušam da podesim sve. Možda uspem da, jer gledaj ti tu dođeš na trke, realno, nikad nisi imao petkom treninge, ti dođeš u subotu i uđeš 2 treninga, od čega jedan
možda se zezaš, da isprobaš, jedan mora da... A sad posle trening dana, mašine parkirane. Samo da vidim, gde mi hvatač krivine. Gde si, Ajmo nešto popijemo. Dobro jutro. Radovan je već otišao na stazu. Ja sam odlučio kada sam već problemu sa tim startom i kada već nisam brz. Što ne uživam na street race-u, taj da se naspam ko čovjek. Vozio sam 11.6, 7 demon, brate. Brate, bio sam pola sekunde brže nego juče. Kakav sam ja glupan. Ništa, brate, vozimo glasu 11.5, a sad ćemo ga vežbamo, bre! Leti, bre! Woo! 11.53 po Dragiju. Zašto sam sad u gasu? Zato što po Dragiju, ako idem 11.5, to je dalje najbrže vreme po Dragiju koje sam napravio na stazi. Probio si. Kako probio, vrat? Šalim se, 11.554. Reši! Jao, dobre. Ide gaz, bre! Brate, miri, kakva ludnica, znači na stazi, automobili brutalni. Pored staze isto tako. Kod Redža uvijek bude ovakva priča s autima, uvijek ima auto da birate. Mislim da je ovo, koliko se ja razumijem, 458. Ali jako lepo auto. I onaj auto koji mi je jako interesantan je Redžin RS6. Mislim da je on rekao da neće voziti sa njim ove godine. Sama specifikacija auta mi je brutalna. Ova boja mi je bomba, mislim da je ovo folija. Mnogo mi dobra kombinacija ove boje. Ne znam da li ti kupovao, zapravo ima šokice. Ovo boja jebate. Možda i boja, ovo izgleda boja auta. Ma ne znam, ali mnogo dobro izgleda. I ove felne, gangsta. Auto je ono. Ako mi se neki RS6 sviđa, to je onda ovaj. Stvarno baš dobro izgleda. Karbon. Baš lep. I pored njega, Laguna Seca, maloj boji. Porsche. Šta se osjećam, druže? Kolenima sam ovde, nažuljio sam se na ova skupa karbonska sedišta. Jel smijemo da kažemo za video koliko koštaju sedišta? Pa ovo. Smiješ svi. Koliko si rekao da su bila karbonska sedišta? 9.500 eura. Jebeno ti Poslao čovjeka u Njemačku po njih. Koliko je konjava, pa ovo? To se ne pita, a? 800 plus? I više, 900 plus. 900 plus. U prijavi si napisao da imaš koliko? 556? 500, pa imam. Pa imaš. Ima ja 510, a sad koliko preko, potom. U saobraćaju tako piše. Opa, čekaj da izađem, jebem ti. Evo kako izgleda taj auto zapravo s polja. Znači ja bukvalno što kaže Pavo, dele se na lutriji, pazi, M3, RS3, M2, M3, M5. Ovo nije M, ovo je 635, ali dobro. Šta je ovo ovde? Je li ovo neki M6? Znači ja ne znam nikad više M-ova, M5. Da, skorije vrijeme, ali bolja reakcija. Prvi prošao kroz cilja Radovan Čorović. Drugo mjesto Nemanja Nikola. Jao, čestitam, bate. Jebote, nismo i došli na trku, čovjek već uzeo pekar. Svaka čast. Znaš šta, ja mislim... Hoćeš smoki? Nemoj, ajde, tere tamo da se oladimo malo. Hvala, može smoki.
desno sa brojem 137. Dvojici Aleksandar Kušnić sa brojem 12. I Golfa sada nekoliko dužina ispred BMW-a. Ajde. Pustio sam gasu. Proklizo mi je lanč. I evo ga auto koji je bio brži od mene i koji me je izbacio danas iz klase u prvom kolu. Dakle, u pitanju je Golf Kec sa 500 konja. Jesam slago za konjažu? Ne. A, koliko me konja? 500. A slažem se, nije 500, brate. Ne može 500 konja bude, prošlo si me ko stojim. Kile igraju pun ulogu. Dobro. Znači 4x4 pogon, 500 konja, Golf Kec. Auto koji leti. Sa mnom je Stefan, vlasnik ovog auta. Ćao, brate, svaka čast. Ćao. Svaka čast što si me pobedio, prebiću Hvala, posla, dobro. Zašto baš ovaj auto, koji je auto u osnovi, šta je ostalo od Golfa Keca, ajde da krenemo. Pa od Golfa Keca manje više šasija je samo ostala i to ne u potpunosti. Znači prednji dio je prepravljen radi lakše demontaže ako neki kvar bio u pitanju. Nazad iza siceva osječen i ručno je pravljen zadnji pogon. To jest da ima 4x4. Što si baš odlučio da kreneš sa Golfom? Što nisi uzeo neki S3, možda bi to bilo jeftinije? Zato što imam već jednog Golfa Keca, slučajnost, isto ovakav motor. Dobro. Što baš ljubičasta boja? Zato što ja najljubičast. Aha, znači to Ali je iskreno fora. kupio sam ga s ovom folijom, već je bila ova. Tako da se potrefno. Diži kabel, pokažemo šta je pod kabelom. Dobro, šta je zapravo sad ovo pod kabelom? Slušam. 1.8 turbo, 500 konja, kao što smo rekli. 1.8 turbo, pretpostavljam da je motor iz Golfa, 150 konja. Jest. AUM. AGU, bravo, znaš, dobro materiju. Pa vidi ga AGU ovaj. znači 150 konja. K030 nekad bio, sad je... Ne, K03 je bio samo. K03, bravo. Dobro. Sad je Garrett GTX 3076, koji je deklarisan na nekih 700 konja, mi smo trenutno na 500, tako da A imamo... nemaš 500, nemoj da me zezaš. Brate, vidi, ja imam realno, znaš koliko imam konja, realno? Blizu 700. Nemoj sam... 650, sigurno. Koliko ideš 100-200? Ne znam, nisam merio to nikako. Od 0 do 100, 100 do 200 nikad nisam merio. Nikad nisi merio. Ali pretpostavljam da sam u 7, od 100 do 200. Ja idem 100-200 na stazi 6.2. 6.2. 6.2. A nema šansa krenem. Nevjerovatno. 6.2, 6.3. Van stazi idem 6.0, 6.1. Sad ti kažem, imaš preko 500, nemoj. Vidi, Nema. nemaš, dobro, okej, dobro. Reci mi, koje su ti nabio vremena na stazi? 10.9 je najbolje sa nitrom. Čovjek ušao sa mnom u klasu. Rešio me, ja znao sam da ću da izgubim, jer znaš šta je meni problem, kad uđem s nekim u klasu koji je brži u startu od mene, jako teško posle te jurim, znaš. Tako je svima. Bacaj haubu i sad mi pokaže taj detalj zvani nitro. To mi malo, znaš, to mi malo buni. 550 konja. U razdiru ti imaš 750 konja kad pukneš shot nitra, a? Pogledaj koliko je bocetina jebati. Koliko imaš konja nitra? 200? Ima Nemoj da lažeš. 30 konja, ali bez laganja. Znači 30 konja nitra se šprica i tad auto ima 510 konja, a bez nitra je, eto slagao sam te 480 konja. Jasno, a što nećeš da navrćiš nitro? Ne. Što? Za sad mi ne treba. Kad vozim klase 11, kad je šampionat, onda vozim 11 i koristim nitra. A reci mi u kojoj brzini pucaš nitro? Treća, četvrta. Treća. Samo dole pred kraj. Pogon? Pogon je Haldex, Golf 4, Audi S3 standard. I koji je bio, da kažemo, seks to ugraditi? Pa velik, poprilično. Zato što Golf Kec fabrički nije nijedan došao sa 4Motion pogonom. Da, to nije. Da. Tako da se mora sve A reci mi, prati. jel može se gepak otvori, ne može? Može. Daj samo da pokažemo šta je ostalo od Golfa Keca. Od Golfa Keca je ostao ostao Patrik. pod. Da, Patrik. Evo, ovdje je sve dole rupa. Ispod je pogon, znači Haldex diferencijal, poluosovne, čak i ovo šuplje. Sve znači prepravljeno. Brate, po auto nema 900 kg. U stvari ima zapravo zbog pogona. Pa moja pretpostavka, nisam ga vago iskreno, ali mislim preko 950 da ne bi smjeli imati. Da, Iako ima pogon i sve jako je lagan. 950 kg i 500 konja. Jezivo, brate, jezivo. Ovo podavlje rezervoar. Jeste. Stavljen je tu, pretpostavljam zbog Baš zanimljive i pumpe dole. Ne, šta vidi ovo, drugi sad tek vidim, a ovo koji je Arsenal, brate, svaka čast. Stavljen iza zadnji točkova, pretpostavljam zbog gripa, da bi bolje auto ugripovao. Tako je. Dobro, sviđa mi se, ček da vidim šta ima još ovdje. Ima li tu neki dugmiće što se klikću ili ne, ili samo hardcore gas? Ima svega. Pali se pumpe, ventilator posebno se pali pogon. Koji je menjač u autu? Menjač je ručni. Najobičniji menjač serijski 0.2 sa Golfa 4.
i radi na Zezaš? 500 konja bez problema. Pokupili smo neku paučinu, nisi ga dugo vozio. Nisam od Čekaj, znači Golf je menjač 6 brzina pod Golfa četvorke serijski, to 0.2 mi 0.2 ona jači i to sve trpi bez problema. Treća sezona već, 3 godine se vodim. Svaka čast. Šta ovdje imamo od dugmića, ajde prođi mi brzinski. Imamo Struju. prvi kill switch, to je kao kontakt, dobijamo struju, ovdje ignition kontakt, tu se vergla, pumpa, jedan drugi ventilator i paljenje pogona zadnjih. Znači, Kako misliš paljenje, šta znači paljenje? Ovo ne upali, zadnji točkovi nisu u funkciji. Zezaš. Da, samo prednja Znači, se može. pogon se samo na Haldex pali, mislim na dugme. Da. Znači sad dok je ovo ovako moga voziti. Čekaj, a kako si to uvezao? Ja sam mislio da si ti ubacio S3 pogon koji ti si ubacio to i one Haldex kontrolere. Ne, nema. Ima nazad sa pumpe povučena struja odavde. Dobro. Ide preko računara kontrola i tako se tu pali. Samo znači pumpa kad se upali napravi pritisak i tako počne Ne možeš da podešaš kao ono što imaju na Haldex kontrolerima. Ne, on je uvijek 50-50. Uvijek je 50-50 i to ti odgovara. Tako je. Da sad se ekstra dobro pokazuje. Top. Ne, zašto ljudi, znaš, uglavnom hejtuju Haldex pljuga, a ja ne vidim razlog zašto, mislim u principu zašto tebi treba. Ja što kaže hvalim, super se do sad pokazao i evo Jalen Mojanović vozi isto Haldex, a pravi vremena 8.8 je ovo. Jesi probao maksimalnu brzinu auta? To ti nije ni bitno, a i ne delo mi bezbedno, znaš? Nije sigurno, nije ni malo naivan osjećaj na 210 u njemu. Koliko izlaziš gore? Najbolje što sam izašao je 208 bilo, tad na 10.9 kad sam napravio. Ja izlazim 208. 208-209. Znaš onda šta je. Baksuzujen. Svaka čast, vidiš, želim ti da si još brži, da ga samo peglaš, što se kaže, i da osvajaš pehar, a znam da ih već i osvajaš, tako da nema šta više da tupimo. Sad će biti naslov 100% Golf Cats, 500 konja brži od BMW od 100.000 €, što je to. Moramo malo da clickbaitujem. Inače imamo super sliku, poslaću ti da imaš i ti, da smo stali na liniji. Ništa, sad ti kažem, puno sreće u nastavku trka i to je to. Ćao. Svaka čast, sve se može kad se hoće. A ipak brža bila nego kočenje gore pred... Tesla, prvi kroz... Dobro jutro, evo stigli smo na stazu, dakle nedelja jutro i danas počinjemo prvi trening. Sam mislio sam ga naučio, kad ono, brc Milojka. Pitanje dana, šta biste pre gurali? M2 crveni ili 8R plavi, vidi ga ga, udarimo ovog ispred, neću, a? Valjda neću. Jebote, ovo auto izgleda dobro i s otvorenom haubom. Kako izgleda dobro, znači. Oprašta mu to što ne ide od ulazstva. Znači još 2 para pa pravimo pauzu pola sata.
Jebote, svaki put 11.6, 11.7, 11.6, 11.7, 11.77. Kvalifikacije su dalje u toku, ja sad upravo skapirah da nisam vam rekao koja su zapravo pravila ovog street race-a. Ovaj put kod Redže, odnosno u Živicama, su pravila malo drugačije. Ne vozi se na celu sekundu, ne vozi se ono na klasu 11, 12, 13, 14, dobro, već se vozi na pola klase, što znači da se vozi od 9,5 do 10,5, od 10,5 do 11,5, 11,5, 12,5, 13, tako dalje. Zašto? Nisam baš siguran, ali zanimljivo je. Promjena je drugačije, interesantna, tako da u principu nije onako kako je bilo do sada. Zašto je to bitno? Bitno je. Vidi ga ovaj. Nije loš, sviđa mi se. Zašto je to bitno? Bitno je zato što sada svi oni koji su se štelovali za klasu, na primjer, da kažemo 12 kao ja, koji se još uvijek štelujem, sada moraju voziti do 11.5 ili će voziti do 12.5, što znači u principu da ono što su štelovali za 12 više ne odgovara. Znači, prosto ništa im ne znači. Tako da sad jedini način ili da se ubrzamo ili da se usporimo. Što se tiče samih pravila, da, znači u petak su samo treninzi, u subotu su prvi ran koji imate je trening, svaki sljedeći kvalifikacija. Nedelju isto tako, znači ulazi se u top 16 i samo top 16 najboljih vremena zapravo vozi trku. Mislim da sam sad objasnio pravila ukratko. Mečka dizel, zadnji pogon, opa. E sad, moram da kažem da imam jedan mali izgovor, mislim nije izgovor, realnost je. Na cijelom street race-u, evo Tremi svedok, na cijelom street race-u, koliko ima auto sa zadnjim pogonom? Znači ima ovaj Mercedes, imam ja s M2, bio je juče jedan Mustang. Da. Jel bio još neko, brate? Ne vjerujem, više manje sve. I bio je jedan E92, znači 4 auta na cijelom street race-u. Tako da to mi samo mi treba neko da posvjedoči. Poslije vas snimam malo i tvoj auto. Samo 4 auta imaju zadnji pogon, što mislim sad nije kao da umanjujem vožnje i važnost drugih koji voze X-Drive, ali bez zezanja ja svoj auto smatram skoro pa savršen. Znači ja sam ga kupio ne zašto je brz od 0 do 100, već zašto ga obožavam i kako je lepo izgleda. Gledaj ga tamo, vidi ga kako je lepo. Ali sad kad pričamo stvarno o trkama, nemoguće je napraviti zadnji pogon, ne da bude brz, već da bude konstantan. Zato što mnogo varira, malo vas zezne sam launch i sam start i vi ste automatski praktično sigurno 0.2, 0.3 spori i automatski ste napravili loše vreme. Dok ljudi koji imaju X-Drive, kao što su svi ovi ovdje, BMW, oni mogu da variraju 0.1 i to je to, uvek krenu isto. Ja se nadam da se sjećate predno 3-4 godine kad sam rekao da će BMW da zavlada na street race-u, da se to pamtili, jer ono što je nekad bila Daza, mislim da je danas S58. Znači ovdje imamo jedan M3, ovdje imamo moj M2, sve su ovo isti motori, sve S58, ovo je Pavin M3, znate ovaj auto jako brz, čudna kombinacija, tamno-crvena boja, crveniji nego moj onako crveno-narančast, njegove tamno-crvena boja, zlatne felne i unutra narančasti karbon interijer, karbon sejišta, baš ozbiljan auto. Juče sam ga vozio, totalna druga dimenzija X-Drive odnosno na zadnji pogon. Pored imamo M3, jako brz, njih dvojica se kolju, koji je brži, ne znam, vidjet ćemo nas na stazi, ali vidim da su obojice jako nabrijani. Opet S58, vidi ga je za tam, kakav lik, vidi ga. Uglavnom lepa oba i onda od Domagoja M3, Domagoj sad nije tu, M3 koji je u individual boji, mislim da je ovo Porscheova inače boja, ali tome ćemo malo kasnije. Tu je Patrik i njegov još jedan individual. Dakle, šta je ovo ispred mene? Pošto snimio sam par M3 i M2, ovo je prva M4 u line-upu što se kaže. M4 vidim da je u pitanju. Da. Boja, individual. To je individual Twilight Purple, uznutra je bijela Silverstone merino koža, školjke su, da još imamo jako puno karbona na njega stavljeno, imamo kompletno išlo se na to da se složi M-Performance, taj original paket izvana. Masku CSL smo stavili, doradili smo i neke preinake na motoru, stavljen je midpipe, stavljen je downpipe. Ovo je dosta otvorenija maska i što se tiče performansi i svega, bolje protok zraka i... Što on kaže, znači iskreno si imaju CSL, više sam zaboravio kako izgleda obično. Da, stvarno, to je neki starter pack, kad kupiš Ema mora ići CS maska, da. Tako da... Boja je išla na koje modele? Išla je na M2, ali tek u 2025. ja Tako je, da. Čak može se i dan danas naručiti, ali nije često odabir i nije boja za svakog. Treba malo hrabrosti. Bude dosta kontroverznih komentara, nekom je dobra, nekom je loša. Ne, vidi
Ti što im je loša, oni sigurno kažu da je ženska boja. Da, ali vidi, da. po meni je ljubičasta jedna od najboljih boja. I meni. Zato što je najbolja za kontrast. Jer Da, dovoljno je da. tamna da se ne vide previše karboni, da nisu previše kontrast kao na žutoj na mojoj crvenoj, a opet nije pretamna. Znaš da se ne vide detalji, tako da ona baš mi je idealna. Je, zanimljiva je boja. Twilight Purple. To je to. Da. Znači da je individualno, znači da je bio skuplji nego običan. Tako je, nekih 4,5-5 tisuća eura je kod nas u Europi ta nadoplata, sad zavisi opet i do same države. Jesi ti uzeo novog ili? Ne. I Rabljen je. kad si uzimo zašto baš M4, zašto ne M3 i zašto baš jesi imao neki spek koji si tražio? Imao sam spek koji sam tražio, zanimljiva je baš priča s ovim jer kad je izašao prvi konfigurator 2021. ja sam točno u ovoj konfiguraciji taj auto spekao. Samo što tada je taj auto za mene iskreno bio preskup, nisam si to mogao ostvariti, tako da sad, ajmo reći, nakon nekih 4-5 godina tražio sam, pojavio se relativno blizu, u Slovačkoj je bio i čim sam vidio, to je to sutradan u auto i kapara. Boje, tako da, pun pogodak, da. Ono što moram da ti zamerim, jer znam da si full carbon lik. Da. Kako nema karbona pod havom? Moramo, da, to je u planu da se riješi. Išao sam prvo na ovaj neki estetski, vizualni izgled, znači ono što je oku vidljivo bez da se diže sami poklopac motora, jel? Tako da i to je u planu, ali više manje izvana, apsolutno je sve stavljeno što se može staviti. Znači ne postoji ni jedna stavka. Je. Spušten je, felge su Wilforce, VF4, 20-21 setup, evo imamo i kvake. I karbonski, imaš karbonski krov, brate. Karbonski krov, antena nam je tu. I da više antena, to je isto aftermarket. Da, aftermarket, naravno, aftermarket, bez ovog ne ide. Najskuplja glupost na svetu, brate. Da. Znači, iznutra je taj Silverstone merino koža, kažem, ovaj konkretno auto ima taj prošiveni, znači dio kožne armature, znači imamo ovu ladicu nam je u koži, gornja cijela tabla, ta koža se proteže, znači sve do kraja vozačeve strane tamo, jel? Imamo difuzor. Auto nije u originalu imao karbon paket eksterijera, što inače uključuje retrovizore, difuzor i usise, tako da više manje sve smo to kompletno zamijenili. Znači difuzor, gornji trim, lijevi ovi, znači bočni pragovi. Što se tiče vremena, prvi put sam danas vozio, znači ovo je prvi street race, 11.1 mi je najbolje vrijeme koje sam uspio postići. Da sam zadovoljan, iskreno nisam, ali opet za prvi put je ok, zadovoljan sam. Šta je sljedeći? A sljedeće šta znam, vjerojatno bude neki Porsche s vremenom. Jel to mora tako? Znači svi BMW-isti poslije mora Porsche preći? Pa više manje, mislim da da. Mislim da da, s kim god sam pričao, svi više manje kad tad pređu na Porschea. S tim da ja kažem, ovaj bi auto ja volio sebi generalno ostaviti zbog speka, jer je dosta rijedak i volio bi, mislim da za 5-10 godina će biti teško ga naći u toj istoj konfiguraciji, jel? Daj da pređemo sad na žutog, tu nam je vlasnik žutog. Može. Daj mi samo bubicu da, što se kaže, hvala ti. Vlasnik žutog je sa nama, ali ne smijete snimam, a? Ne smiješ. Znači vidi ga, Sverog saradnik, vidi, daću ti bubicu, pa ti šetaj bubicu malo ti malo ja. Zašto baš M3? Prije M3 sam RS3 imao, Audija, i nisam bio baš previše zadovoljan. Dobro je i on jurio na Stage 2, ali ovo je, ajmo reći, potpuno druga dimenzija. Vremena koja radi na Stage 2 u odnosu na RS3 na Stage 2 je nepojmljivo. Pa ništa, to samo priča o vremenima, ja sam rekao da je hardcore, nema zezanja. Koja su vremena koje praviš s njim, koja je snaga koju praviš s njim i šta si ti promijenio? I dajmo malo samo našu specifikaciji. Zašto si uzeo baš u ovoj boji, jesi uzeo nov, koja je bila cena, koja će se pomenuš? Znači ja sam uzeo polovan auto u Zagrebu, poklopila mi se slučajno boja, nisam imao na kraju pameti da uzmem žutu boju, otvorio se na oglasu, ajmo pogledat auto i kad sam ga vidio zaljubio sam se jednostavno u boju. Auto je cijeli individual, sa karbonskim školjkama, LCD ekranom i tako dalje. Normalno, vidi ga koji flex, normalno sa karbonskim seštima. Mora, da. Trenutno je auto na Stage 2, izmjereno na valjcima 818 konja i 1014 Nm. Mapu sam radio u NRP Performance u Austriji, u Beču, kod našeg Nikole. Vrijeme na cesti najbolje okinuo sam 9.74. To je to. Više nisam vidio ovaj spek. Čekaj, ovo je fabrički ovako narančasto. Da, sve je fabrika. Nice. Ovo je isto fabrika? Ovo nije? A daj ne zajebaj. Jako rijetko dolazilo. Čekaj bre, ovo je poklopac kao Da. Bomba, iskreno, ovo nisam vidio, baš dobro izgleda. Vidi, za moj ukus, ja jedino što bi volio da ima, a nema, je šiber. Znam da se ti ložiš da bude brzo i da imaš zato karbonski krov, ali nekako, znaš, šiber mi je baš dobro. Ne znam, ja nekako mislim da je veći flex karbon od šibera, ali ajde, sve je stvar gušta. Koliko je zapravo lakši karbonski krov? Ne bi znao. Mislim da je 20 kg.
Ne, ozbiljan prevoz, baš mi sviđa boja. Pazi, još jedan zapravo M3 karavan. Znamo li koliko je teže zapravo karavan od limuzine? Pa mislim da ima 1900 kila, otprilike. 100 kila. 100 kila. Vozio si, brate, do skoro, rekao si vozio RS3. Ja sam pre 3 godine na street race-u, ne znam da se ljudi sećaju, rekao da je Daza ono ubica i da je postalo dosadno koliko ima golfova, aerova, Daza i to. I tad sam gledao ja već 1-2 da uzem. I rekao sam, brate, moguće da niko ne vozi ono M3 i da ne vozi SPRS 8. Znaš, nije mi bilo, vidi, jeste to skup motor, brate, ali Daze su tad bile skupe. Nije mi bilo realno da niko ne vozi SPRS 8. Međutim, danas ja mislim da na street race-u SPRS 8 dominira. Možda ne kao najbrži auto, ali čini mi se ima možda najviše, a? Definitivno. Znači prije 3 godine nije toliko bio dostupan auto i bio je, kak si sam rekao, puno preskup. Ja sam isto imao znači RS3 i to kad se vozilo na rejsu, znači bilo je obavezno oko 20 RS3 minimalno. I to uglavnom ono CV RS3, znači ono... Nardo Grey RS3 protiv Nardo Grey RS3, ono, baš mi je uvijek bilo isto. Ali vidi sad, znači sad je... Ali da, sad evo tu znači čak imamo i M4 CS iz Varaždina koji juri još jače od mene, tako da evo ga... Za malo da zaboravimo njega. Bolesno auto je... Nemoj da te zaboravimo. Auto je bio blizu 200.000 eura, ali dobro, bude vlasnik više o tome, da ne govorim u njegovo ime. Ništa, prosleđuj meni bubicu i ja prosleđujem vlasniku, hvala. Izvolite, ti smiješ pred kameru, ti nisi sveg saradnika. A ja smijem. Samo onda bubicu, znaš kao malo ti, malo ja. Dino, vlasnik M4 CS-a, je li ovo najskuplji auto u grupi naša, a? Da. Buraziru, ti ga šiješ, a? To je flex, a? Ajde da pokažemo auto malo detaljnije, da kažemo šta je zapravo... Znaš šta je problem? Prosti, sad upadam. Da je imao barem za boju, a? Nemoj ti. Bile u salonu, nije slagan po narudžbi, to je problem. Aha, jeste, a? Da. Znači bio si upozorilo, daj iz salona to što ima, žurim. Čim je bilo viđen gore, to je bilo to. Zapravo M4 CS, zašto je toliko bio skuplji? Bio je skuplji, pa ne znam, koji 30.000 eura u početku. Šta si vozio pre njega i zašto baš krenuti M4? Vozio sam i G80 i F82. Ti si onda BMW lik. I Golf 7,5 R i bilo je toga. Što nisi ostao na Volkswagen platformi? Jer je BMW bolji auto, jednostavno. Jednostavno je bolji. Ajde prođemo sad izmene na auto, to jest promjene, u čemu je različito odnosno na obični. Pa lakše je, koji 60 kila. Nije malo, ali po meni je glupost da ne dolazi s karbon keramikom, s kočnicama, po defaultu. Nije uopšte bio po defaultu, nego moraš si da plaćaš. Tako je. To je malo iskreno bezobrazno. To mi je bezobrazno, malo za CS, za tu cijenu. Auto ima karbon haubu. Hauba je jedno 20 kila, vjerojatno lakša. Da. Sigurno. I ovo je isto flex, ovo nema na obične haube. Da. To je sve fabrika. Dobro. Ovaj strat brace je drugčiji i to je to. I to su, na primjer, isto mogli puknu karbon ili kapiran da ih je to koštalo možda 500 evra da naprave u serijskoj proizvodnji. Voziš fabričke usise. Tako je. Ima samo KN filtere unutra. Ostalo sve isto, samo je on iz tvornice 550 konja. Inače, znači, pored M4 CS-a, postoji CSL koji je najjača verzija i najskuplja, ali CSL ima samo zadnji pogon. Tako. A tebi to za street race nije. Evo, i svjetla su drugčije. Da. Ono kao facelift i imamo žute kao. Tako je. Nice. Šta na njemu nije fabrika? Stavljen je ovaj killer prednji, midpipe, tu ništa nije dirano, dirane su jedino opruge, KV. I kod CSL je dobra fora što ima ovaj crveni. Tako je, titan zadnji dio auspuha, zadnji lonac. Felne su CS, tako? Felne su CS. Ovo je isto karbonu. Tako je, krov je karbon. Šta nije fabrika? Šta nije fabrika? Da. To je interesantno, na primjer, vidiš, M4 CS je dobio ove kao štopke CS, a onda su u faceliftu u svaki stavili. Tako je. Ako je bezobrazno. Šta misliš? Nije fair prema tebi, a drugim ovima što... Nisam tu da sudim. Jel da? Inače, koliko ih zapravo ima? Ne znaš možda? Ja koliko znam 1500. Ukupno? Na svijetu, da. Ja mislim. Mene je bila 189.000 kuna. Uzi novo auto? Da, u Tomiću, u Zagrebu. Svaka čast. Što se interijera tiče, evo da vidite kako izgleda M4 CS interijer. U principu, gde god su mogli stavili su CS oznaku, što je okej, tako je treba, evo ovde, karbonski ovaj deo. Meni se kod njega jedino ne sviđa što nema pravi naslon za ruku, jer mislim da to malo nije baš praktično. Nema naslon za ruku i nemaš gdje odložiti flašu. Da. Nema cup holder, jedino u vratima. Da. To je malo čudno, obzirom da imaš, na primjer, punjač za telefon, wireless, što možda nije baš najbitnija stvar, ali interijer prilično liči na običnog. Ovdje piše CS, isto to je lep detalj. I sve unutra u karbonu, nice. Ali mislim da je tipa 10 kg lakša ova centralna trim nego običan, nice. Volanje isto Alcantara i... Da, baš lepo izgleda, nema šta. Nice. Šta je sljedeće? Ne razmišljam o tome, to je to. A? To je to za sad. Kad si uzeo skoro? Nema ni godinu dana. I baš nemaš predstavu šta bi sljedeće?
A Porsche je jedina opcija ti je to. Najbolje vreme na cesti 9.7, na etanol 35. Koliko na konja? Pa na etanol preko 800, na 100 oktana 730-40. Najbolje vreme 0 do 100 2.3, 100 do 200 4.8 i 402 metra. Čovjek je u ciframa, znači sve zna, maksimalna brzina. Ja koliko sam probao za sad 326, ali na stage 1. Jezivo. Ništa, hvala ti, idem ja da vidim dalje što još ovdje ima od M-ova, jer generalno ono, ja osjećam sam došao na RS8 Street Race, a ne na ono standardan Street Race. Što se tiče današnjih vožnji, ja sam danas završio, danas je nedelja. Nisam se kvalifikovao, bio sam 17. Top 16 prolazi, ja sam bio 17. Baksuz. Najbolje vreme danas mi je bilo 11.690, znači ne po dragiju, nego po merenju. Moram samo da kažem, da pohvalim Brudu i ceo Street Race, da je vrhunski organizovano. Mnogo mi sviđa kako se lako ulazi, znači cijela priča sa online prijavama, nema više čekanja, nema mlaćenja. Bukvalno smo ušli za 5 minuta. Samo prilazim koji si broj, 12, aha, potpiši ovde, dobro, odmah tehnička komisija preglasi auto i nema čekanja. Vrhunski je što je publika sad, znači, usmerena na jednu stranu i onda automatski publika, znači, može prići tamo, neko čistije ovde među nama u boksu, nema guranja, nema gužvanja, tako da ja sam oduševljen. Sve je neko bolje organizovano, cele tamo tribine, live prenos na rezultata, apsolutno što se mene tiče. Jebi me povezao, brat. A? Ajde, otvori. Znaš koliko sam se drao, bukvalno nisam morao snimam klip, jebote, samo sam trebao baciti jučerašnji deo, znaš? Svaka čast, brate. Slušaj, ljudi u publici misle da si kako u igricu, znaš? Kako? Pa lepo, brate. Razne informacije imamo, između 800 do 1000 konja se priča i za jednog i za drugoga, nebitno, vidjet ćemo sad ovdje. Start sad za Špericu, spavio 7.4 kola dužine auta ispred trojke, pa Obuluk tamo diže tempo u drugom dijelu staze, hoće li biti dovoljno do kraja? Mihajlo sa M4 na prvi delimo vreme. Stage 2 Getriba, još neke sitnice, 770 konja u ovoj M3 karavanu. I bježi Alen u startu, zaletio se Džigi, ali Alen se čini neuhvatljivo, preostaje samo vidjeti koje će to vrijeme biti na kraju. Alena prvi krozac i 8.7! 8.7! I došlo je vreme da završimo ovaj vikend. Radovan je uzeo 2 pehara u klasi 13,5-14,5. Čovjek je, brate, znači posle 4 trke u ženicama vozio 4 finale i uzeo 3 pehara. Znači čovjek ne trka se, nego ušuškao, brate. Nego on radi, burazeru. Radi i zaradi. To je to. Što se mene tiče, ja mogu kažem da sam odvozio najbolje svoje vreme u životu. Zato što nikad nisam na stazi vozio bolje vreme od 11.5.5. I sedim auto, nikad. Da. Tako da mogu kažem da sam vozio sa M2 najbolje vreme ikada moje lično. Pitaće neko, čekaj, zar ovaj dečko ne vozi M4? Sad, je moguće da voziš M4 si došao sa 4.2.8? To bi ja tebi toplo savjetovao da uzmeš TTA i da osvojiš neki spinner sa zadnjim vučom kao što vidiš. Ne, mora doći to vreme, Ništa, ajde, neću da davim, ti se tu javljaj se na telefon, ja samo da kažem da na kraju dana, opet kažem, bilo je 4 auta ukupno sa zadnjim pogledom na stazi. Ja sam bio najbrži njih, međutim, i to je isto stvar za sebe. Danas nije postojala klasa zadnji pogon, a na sljedećim trkama će biti, tako da će to biti vrlo konkurentno. Vidimo se, ćao!